lokalna samouprava omogućava zaista da škole u našem gradu se redovno renoviraju, gotovo svakog leta se radi, a ovog leta tako se nekako pogodilo da su zaista škole prava mala gradilišta. Evo vidimo osnovna škola Dušan Radović, 8. septembar, Vuk Karadžić, pa evo da kažemo kakva je tu situacija i oko tih davanja za obrazovanje. Ove godine su škole planirale sredstva za neke veće investicije i naravno za tekuće održavanje i to funkcioniše. Sledeće nedelje ćemo pred sam početak školske godine se organizovati sa direktorima da analiziramo šta je sve urađeno, šta eventualno kasni, kada će biti, imamo li nekih problema oko početka školske godine. Ja sam razgovarao sa većinom njih, išao sam u školu Dušan Radović da vidim to gradilište, dakle, stvari idu nekim svojim tokom, izvođači su rekli da će probati da maksimum urade do 1. septembra, da ne bi doveli u opasnost decu, nastavnike i sl. Dakle, najviše se radi u školi Dušan Radović, tačno, ona ima prilično sredstava zbog autoputa, zbog eksproprijacije zemljišta iz grada kod Crnoklišta. U toku je kompletna zamena stolarije, što je pozamašan posao, ali i napreduje. Uz pomoć i Tigrovih donacija, koje su kod svih škola praktično, i Japanske ambasade, značajnu investiciju ima, dakle, i škola 8. septembar, to su cifre koje su negde oko 100.000 eura. Dakle, zamenit će ogradu, zamenit će stolariju, sredit će fasadu, to je dobra stvar. S druge strane, direkcija praktično, jer je to sve krenulo tako što je direkcija i opština sarađivala sa skloništima Srbije, praktično direkcija uređuje dvorište od škole 8. septembar i to je završna faza izgradnje tog višenamenskog skloništa. Nadam se da će i tu radovi uspeti da budu privedeni kraju do momenta kad treba da se počne u školu. Gledat ćemo sigurno da obezbedimo i tu prolaz i bezbednost svih. Da, to u školama ističu, dakle, da oni glavni poslovi koji omogućavaju bezbednost deca će biti završeni, ali većina posla naravno neće moći. Ne može, nije moglo, upravo se kasnilo zbog tendera, zbog objavljivanja, zbog sklapanja ugovora, čekanja rokova za žalbe. Dakle, neke stvari ne zavise ni od opštine, ni od direkcije, ni od škola, već prosto procedura je takva da se ponekada mora da bude strpljiv. To sve funkcioniše, dakle, mi ćemo posetiti školu Dušan Radović 1. septembra, uručit ćemo skromne poklone prvacima, obezbedit ćemo za sve prvake jedan paketić, kao i prošle godine. Tu ćemo moći da, zajedno sa predsednikom praktično, da vidimo kako napreduju radovi, bit će naravno pozvani predstavnici medija, i preko lokalnog plana akcije za decu smo podržali program udruženja Tantijema, glumaca naših, na čelu sa Zoranom Živkovićem, gde oni jednu izvanrednu predstavu po ocene svih prosvetnih radnika imaju za 1. septembar. To je praktično upoznavanje svih učenika koji kreću u školu sa obavezama, pravima i njihovim ponašanjem prvih dana. To im vrlo koristi i to je praktično još jedan, da kažemo, poklon opštine prvacima i želja da se što bolje krene u novu školsku godinu.